Hvala što gledate Glory Days, danas smo iscimali, znači ljudi, iscimali smo ovaj butik. Gradski šifonjer, ako ste gledali stare klipove, hvala im puno što su nam dozvolili da snimamo u njihovim, da kažemo, eto, imate haljine i sve, dozvolili su nam snimamo čorave bake ovdje. Tako da zanimljivo je jako, da, Stepa, zato što realno uđeš u haljine i nemate. Tako da, sve u svemu posjetite njihov Instagram i to, da im se zahvalimo još jednom, vaše mame, bake, sve imaju tu što im treba. Čerki. Znači, čerki, ja sam se žrtvo danas, ću ja prvi. Samo da kažem, ja ću ti izvini, ako mogu. Hello, beautiful people! Ali nema potrebe da to govoriš, ali dobro, nije tvoj klip, nema bez. Nije se žrtvovao, nego mora da bude. Znam ono što se žrtvovao, nije bilo. Ali, izvini, a koja je druga čara baka? Ja nisim. Pa nisim. Koga prvo gledam? Znate, koji ide uskoro u Beč? Ovo je ovdje. Znači, on mora, jer ga nećete vidjeti u Gešu čorim bakama u skorije vrijeme. Da, znači, ako ste gledali Jet Set, znate o čemu pričam. Minela za zagrijala sam ja u gradu gdje... Neka, dosta. Znaš što je najgore? Ja kad stavim ovo, kao treba slušam, kao gdje je ko, rokti, šuška, ništa neću čuti. Nemoj zaboraviti da imate Glory Days. Momci, ulazite, ne diram vam. Bro, ja da zatvorim da bude to sve. E, ima toaleta, znaš? Šta sad, ne ima. Kako? Znači... Zakolica. Šta li? Ovo je vidio. Pa me je računo. Ne ljubo. Ili bi ga povežem nekako. Da. Hoćemo svi u ovaj prostori. Brate, ne mogu ništa da pričam. Ne čujem ništa. Jao, mači moj, moramo levo. Ne moram mare, a? Ljudi moji, ovaj put ću ja prođem kao moca, znači neću moći ništa da naći. Joj, mlaći. Ne želim da znam šta pipam trenutno. Rame. Sad po kosu ćemo zvati. A, po nosu znamo da je nole. Da ti pipno si me, mogu da sam se zasmio. Da, je moguće. O, brate, znaš ti koliko teško kad mađi sve zuju oko glade. Pipno si me i otišao si, brate. Nemoj se zati, stvarno. Pipno si me i otišao si. Nisam osjetio uopšte. Au. Aha, stop. To? Nema bati. Znači da neko nije na stolu. Joj, pravduh. Šta je ovo? Šta je ovo? Čale. Ujjem ti, reku... Hladna moca poslednje, ovo nismo. Jo, a ne mogu da diše.
Pa mać, izašao kroz prozor 100%. Brate, li moći to kraj? Pa, na jednoj trećini sam da. Šta? A, a, a! U drugoj sam, a, hvatilo. Stavajte, bre! Gori! Ej. E, mači. Glory? Dej. Aha, znači pomeri se, tako ćemo se igrao. Ljudi! Ljudi! Ja ne mogu više. Pa daj, nemojte, neko blizu kako da... Ne mogu. Moram skinem, ne mogu. Dobro, ajde. Oh! Nije se pomerio, to odmah da ti kažem. Te vraja se, mogu se tako loš čuje pod kesom. Ano, ti stojiš pored njega i on bukvalno ono šta sad kad si rekao Glory, kaže, Dejz i ti, aha! I onda što je napred, ovde si mi bilo. Hvala na drugu stranu. Kume, izađi slavno. Ne, jedno čekam. Ljudi, jedno čekam da vidite ovo, dobro da ne nekaj tepi. Da vidiš ti šta je pod kesom, sve vreme ti i šušćo. Prvo Glory, Dejz, ja sam mišao gotovo. Ti si stao ovde, rekao Glory, ja ti ovdje. Mači, ne, nisi ispred mene. Ja u kupatilu. Mači, to je to. A ja iza zavese. Ti prolaziš, pipaš me po nozi, jer rekao to je to. I ti odlaziš. I moram se smijati. Ah, kad si udarim glavu, tako sam se smijao. Brate, što hoću? Ja jedva sam zavio. Kesa, kakva zvuk, kakva? Kesa ti čini 16 puta težnju. Ja možda veraš. Sad ću vidjeti. Ovo bi se prvo našao, tebe. Sad ću, neću verovat. Ljudi, lajkujte ovaj klip značajno, puno subscribeujte se na kanal. Hvalite komentare, ljudi, komentare. I subscribeujte se na kanal, idemo ka to najbrže milionu. Ono, mi se trudimo, vi gledate. Nadamo se da vam je to okej. Naravno, ako vam sviđa, ako vam se ne sviđa, nemojte se subscribe. Volio su. Majke ti, kak' proba. Ajmo, Teddy. Da se tušneš. Su vrata nestalo je. Opa, nina ne. Opa, nina ne. Ha ha ha!
Bravo, Bulj. Opa, ne, ne. Ajme, ne. Ja čistim pod. Maca, je li ovo na drugoj prostoriji? Uf, je vruć. O! O! Šta je ovo, lampu? Pa ko šta je ovo? Jer merdevi nisu bili ovako. Ja ne mogu da... Šta je bro? Dobro. Jo, prokos. Ko me, brate? Ot. Ajde, ajde. Oh. Oh. Dobro, niko ne ima mjesto. I nešto toplo. A, ne, čekaj. Čekaj, ovo možda čakalica čak. Ajde. E sad, brate, odakle vam brade, vama dvojice. Ovo je... Oooo! Moram po patici je. E, ovo je čar. Samo ga vi jasno, čekaj, pipaš mi po glavi, ja imam kosu, Stepa nema kosu. A znaš što... Kao, evo, možda je Stepa, možda je Stepa. Zbog čega? Gdje ti glava? Evo me, ustaje. Stani. Zato što nekako, van sam ti prošao na ovu stranu, pa mi je bilo manje. Jas. Glavi! Dejz! Aha. Uf. Pa će, čim se svi... Daj posuću. Aha, kao našao spredio sam stijel. Jesi mali peo negdje? Ti je ono čale to, ono gdje se čale se pio. Glori! Dez! O, bro, gdje sam ja otišao? Dez, brate moj, dez! Mrš! A peo si se negdje, čujem te na vasioni. Popao se na prozor, što postao? Gdje je stolica vam fotelja, ludi? Ko me pitao? Ne mogu dohvatim je. Ja li ti preporučuju da malo počneš da nekad stara mjesta posjetiš. Stara im? Stara mjesta. Stara mjesta? Da. Gdje iz? Mači, pa ne znam gdje si imao. Upadaj, gdje je oči. Ajde, no. Tvoje oči preko kese. A, ljudi, upada mi na ovaj. Neću mi sluči. Gdje je ovaj novi? Gdje iz? Pa gdje se možda budeš da ja nisam vidio? Aha. Mači, jesi tu? Kaži be. Pobjedio si, va? Bio sam neće odbjeti. A ta? To je. Gdje je, jeben? Ne znam, stani, upao mi znaju oči. Kako da dohvatim, bre? Znaš kako sam je očitio tamo dok se sedio, rekao, čujem, penješ se na ovo. Ali opet, ja znaš koliko imam ovdje? Dobro, da, ali... Tebra, mači, daj da silazim, daj na glavačke. Ćao. Ovo uopšte legalno. Mislim, ovo važno. Šta, mene vidiš? Da. Jeste. A, raj, pošte. Ču, pošto da kolomiš. To je prvo stvar. Se ne udu. To sam ne. Svi vam poljubim, pa deset. Pojma nemam deset. Evo je. Pa što, ja sam rekao nekog minskog polja. Kut, krenu, pa počnem. Što ovo ne zavisim.
Kako ja da pređem na drugu stranu negdje? Šta je ovo? Kako prozor otvoren? Da su mi izašli napolje. Dobro večer, mrazarče. Što? A daj, ko me vidi, bre. Šta? A kako napolju? Pa nisam napolju, od sam ove... Bože. Šta se ti... Neko, neko, pamatim ja. Da li moguće? Ovo ono čudo, da je čale bio, jeli? Da, da. Kako buđem ja ovdje? Ovaj mali je, verovatno, Spider-Man visi na plafonu. Skoč. Glory! Daisy! Daisy! Pazi, kume, tu ti je gledalo, pazi da ne uvijek. Ja sam ga ne sreću, ono kume. Ono kume, ne. Lek se uvali velike gume. Ha? Opa. Moja nožica kao da. Sereš? Moja majke. Evo ti pijem i bađu. O, bežu. Poludeću, kunem ti se jednog dana. Slon da bi se sakrio već cijelo vrijeme naš. Čekaj, ja vrem nisam bio u ovoj prostori vama. Ljudi, ne zaboravite, pišite dole u komentarima da li da pustimo otcu da nastavi da traži ili da ga zaključamo unutra. To bi još do mene. Kum neprikosnoveno juriša. Ka dva punoletna momka. Porničara dva. Me jako dobro vodi. Zatvorio sam drogu. E, znači, moci kaj fasovo. Ja ne znam da li se ostatak slaži, da imaš još koji glori tis. Da ti damo još 3-4. Hajde da pričam. Opet vas nema da. Hajdem kući. Idem kući prvo. Dosta li. Pazi, nemoj da kažeš to familiju. Oho, šta ovo, brate? Nije ovo moguće. U zemlju. Ovo nije moguće. U zemlju su se sakrili, znaš? Kao da klipa zapravo. Kome, hoćeš fun fact? Da. Ti sam tražiš duže nego Stefu i Azari. Da, ovo pa ti si odustao. Da, ovo je familija. Kada bi našao biti? Ono ne bi našao nego žvorkao. Kome, mogu ja sedam ovdje na fotelje da me ne smeriš? Ej, Stejz! To te ne smeram, jel? Beži vas, ajde. Ustali se, hvanit ću se, ne staću. Staću, ja mali ti skinem za profan. Ja te držim. I da te rečem. Za malo za nogu uvati ću, ne? Daj da zovem Mariću pitanje od usta. Kome imaš pravo pomoći prijatelju? Imate pravo na Jackie Chan. Sad ovdje ne smiješ da djeliš ništa jer je jako skup. Dejz! Ali pa nije da... Ne me plašiš. Ne moguće. Dejz! Pa jedan od Dejza gledala. Pa da, ti bi malo ne znam da. Je! Ne mogu više, čekam ljudi! To je to, nema moguće. Čekaj, pa čuo si malo prezvuk. Nisam, ovo je mali rekao. Dejz! Aj ponovo! Ko me slušaju, pazrivo. Kada će to divlja? Nije ovdje, evo, ono što reći nije, ja sam bio podogledala. Jao, više ljudi, pokupe se super šim. Dobar si ti skoro. Dosta čisto ovako, gradski će ponjer. Ko ja ti reklamo, ovdje možda. Ko me bio si? Više ti. Dobro, šta će ovo ovdje? Dilem. I tu si šutirao. Ja sam. Jesi. I tu haljeno si obuku za maturu. Ne mogu. Kumo me izdrži. Nema šanse. Izdrži kum. Ne mogu, brate, da možete mi keks i mleku u bolnicu. Ajde, možda se ćale prodere još koji put. Bic. Vidiš tamo? Kume, kontra od glasa. Pa ne, u ovoj kesi otprilike moraš kontra da rađe. Pazi s to. Toplo, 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 toplo. Kume, vruće ovdje, brate, moraš sad to i prozočen. Stvarno je vruće, kume! Nestavne stvari se dešavaju u Google. Kako si mogu ti da budeš, brate? Listaš mandi. Dobar si, moc. Sad me ovo ugrče me. Ugrče me.
kako me uvati ovdje sad kad sam ovo... Sad do ovoga došli. Ne znam. Ljudi, lajkujte ovaj klip, lajkujte ga, molim vas, znači nam. I ne zaboravite komentare. E, iskreno sad vas pitam, vas mnogo što je ostalo i uvek odgledat klip do kraja. Vi najviše komentara ostavite jer znamo da ste najverniji zato što odgledate svaki klip do kraja. I potpišite se, recite u kojoj sekundi, sad ovo ja pričam, napišite tu i tu sekundu i ostavite neki komentar i znaćemo da ste sigurno odgledali. Doći do kraja. Da, kraj klipa, jer to mnogo cenimo, jer je bitan svaki deo klipa. Uskoro ćemo krenuti da radimo nešto i uvek ćete osvajati nagradu, a to nešto će se dešavati ili na početku klipa, ili u toku klipa, ili na kraju klipa. Zato stvorite naviku da gledate klip do kraja, bukvalno poslije sekundi, jer vam ništa ne znači da li izašli minut, 10 sekundi, 5 sekundi. Odgledajte do kraja. A pazite, posljednji sam ja bio čorao bak, tako da mora da odete do kraja. Kao što je rekao, lajkujte taj klip i ostavite nam te komentare, zašto je, tačno znam neki ljudi koji gledaju uvijek ceo klip i uvijek mi se javljaju na Instagramu da. I sve, tako da to najviše cenimo. Stani Stepo, da ti pitam da li znaš kad će... A znam, kaj ide, kaj najbrže milijonu, kao što ja dolazim u ove noge... Školovi te noge od mene, kume, ako nisu šta da rade. Kako veču idemo. Ako još nisu šta rade. Subscribe, bre! Ako niste, ma morate... Beži bez ti imamo što... Ljudi, razvalite te lajkove, idemo ka najbrže milijonu i ne zaboravite, ko vas voli najviše? Voli vas Glory Dicks.